Srbiju predstavljamo na različite načine, kroz sport, kroz kulturu, kroz značajne druge poduhvate, ali svakako i kroz modu. Kako je Srbija bila predstavljena u Parizu, u samom centru ovog grada svetlosti, kako su stranci reagovali i koji su dalji poduhvati kada govorimo upravo o predstavljanju naše zemlje kroz modu, pričamo u nastavku emisije za Beograd sa Vesnom Jugović. Dobar dan, dobrodošla. Bolje vas našla. Kakvi su utisci iz Pariza i zapravo, dakle, mi ćemo imati priliku i da vidimo kako je sve to izgledalo, šta se dešavalo, kako su stranci reagovali. Evo, dakle, pre samog uključenja u program rekli ste mi da su stranci bili, pre svega stranci, oduševljeni. Da, u stvari je bilo, ceo taj projekat Srbija Fashion Day, to je u stvari jedan novi brand, da kažem, Srbije. Započet je sada u Francuskoj, u toj najlepšoj rezidenciji koju imamo, mislim, u svetu, ali verovatno je to jedna od najlepših, kako ona i najlepša rezidencija, diplomatsko sedište, ambasadorsko u Parizu. Mislim da su sve velike zemlje ljubomorne na ono što mi imamo, jer naša rezidencija je u samom centru, kod Trga Trocadero, gleda upravo prema Eiffelovom tornju. I tu rezidenciju je kupio ko bi drugi, 1936. godine, naš knez Pavle, čiji sin Aleksandar Karađorđević je sa mnom započeo projekat Srbija, zemlja Jorgovana, ljubičanstvena Srbija, posvećen, znači, hrišćanskoj ljubavi Uroša I. Nemanjića i Jelene Anžujske. Anžujsku su i Francuzi, oni su Italijani, i Francuzi i Englezi. Tako da smo faktički sa tom idejom inspirisali kreatore domaće i strane, ljubičanstvena Srbija, znači Srbija, zemlja Jorgovana, da naprave svoje kolekcije i da ih prezentiraju upravo na tom najlepšem mogućem mestu, ispred pre svega francuskog auditorijuma i to izuzetnog VIP auditorijuma. Tu su bile ličnosti kao što su princeza Barbara od Lihtenštena, supruga našeg kneza Aleksandra, koji je, kao što znate, otišao na drugu planetu pre dva meseca i koji je zaista zaslužio da celo to veče posvetimo njemu, i jeste, to je bila ideja. Tako da su, znači, taj dan mode Srbije je imao šest kreatora. Zvonka Markovića, koji je otvorio dan mode sa sjajnom svojom kolekcijom ljubičanstvenom. Pena Couture, to su dve mlade autorke koje zaista imaju jednu devojačku, da kažem, devojački ton su imale, isto je visoka moda. Treća kolekcija je bila kolekcija nakita Jelene Mandić, bivše Miss Srbije za Miss Universe, izuzetne osobe koje živi i radi i ima pasoš francuski, znači, u Nazorenoj obali. I imali smo onda strance, Romero Bryan, jedan od najvrednijih kreatora trenutno u Britaniji, koji radi za Beyoncé i za velike zvezde showbiza. Sa njim je zajedno Suna Moja radila nakit. Ona je i fashion editor, i stilista, i jedan čudesan stvor koji, eto, voli našu zemlju, dolazi često preko Srbija Fashion Weeka, sam je upoznala, i naše predsjednice, Svetlane Horvat. Ona je i tu mnogo pomogla da se okupi jedna izuzetna grupa novinara. Ja mislim da se nije desilo da 27 kamera bude u našoj rezidenciji. Dakle, u prvim redima sede Bourboni, Orleani, znači pripadnici velikih familija, vlasnici Amboaza, mesta gde je sahranjen Leonardo da Vinci, gde smo nekada pre 5 godina sadili jorgovane. Tu je bila, znači, jedna kulturna elita, elita iz oblasti mode. To su bile nekoliko modnih gurua koji su stvorili velike kreatore francuske. Kritičara modnih je bilo puno, književnika, pisaca, poznatih ličnosti, jer su te kamere u stvari i dovedene jednostavno, pošto su sve naše celebrity iz Francuske. Tako da je taj jedan dan bio izuzetan, promocija, znači, srpske mode, srpske ideje, jel, kroz modu, i knjige koje sam ja prevela na francuske, koje sam napisala, koje jeste u fundamentu ideje da je Srbija zemlja Jorgovana, zašto je zemlja Jorgovana, da je ljubičanstvena, da treba da bude kao što je Holandija, zemlja Lala. I narandžasta. I jeste, da bude naša odrednica. Da ona, taj jedan, prosto taj koncept Srbija, zemlja Jorgovana, on ima jednu
transcendenciju. To jeste i sađanje jorgovana. Mi smo posle te revije posadili jedan jorgovan u rezidenciji, u bašti, za naše kneza Aleksandra. Znači, mi uvek sadimo, znači, sadimo te jorgovane koji traju vekovima. To je cveće koje ima izuzetnu moć, spada u familiju maslina i može da traje vekovima. Tako da, kad neko posadi svoj jorgovan, onda može kroz njega da traje. Povezujemo se sa lepom istorijom, tu ljubavlju iz 13. veka, jednim kavaljerskim gestom koji je bez presedana, poklon, jedan cijela dolina je poklonjena jednoj ženi, dolina Jorgovana, i povezana sa nekim lepim stvarima, za beskonačnošću, na neki način ispira jednu vrstu nemoći koja nam se vremenom medijski, da kažem, ukotvila u naše duše. Tako da ispiramo i s druge strane se povezujemo sa ljubičastom bojom koja je kosmička veza sa vrhunskim stvaraocem. Znači, ta ljubičasta, ljubičanstvena boja, tako koju smo mi sproveli kroz tu knjigu i tako dalje. Bio je koktel koji je bio izuzetan. Ja mislim da smo možda evo, gledali. Evo da, imali smo priliku da vidimo delić atmosfere, mislim da ćemo vidjeti još jedan video. Imamo tako. Tri videa, da. I sprema se, molimo da vidimo evo, drugi video. Evo, pustit će oni dok mi budemo razgovarali. Samo, sprema se još jedan specijalan video, film, koji će učestvovati na filmskom festivalu modnog filma, baš sa ovog našeg eventa i nadamo se da će biti gledan i ko Bog da neku nagradu da dobije. Evo ga Zvonko Marković, naš backstage. Da, i evo kako se sve pripremalo. Lepotice mi Srbije rade, da. I mi to često volimo da kažemo kako imamo najlepše žene sveta i kako je lepota nekako naš adut. I pomenuli ste kakav negde imidž imamo iz različitih razloga i okolnosti u svetu. Međutim, šta se vama čini, dakle, kada se ovakav neki proizvod plasira, kada se nekakva drugačija energija emituje, jesmo li dobro ili loše ili se nekim predrasudama prihvaćeni ili ne? Nikakvih predrasuda nema. Ja, evo, i dan danas primam čestitke iz Pariza. Tu je bilo i stranaca, ne samo Francuza, drugih nacija. Oduševljeni su cijelim tim projektom. I radit ćemo iduće godine još jače. Imam ideju da taj događaj napravimo. To je upravo bilo u okviru dana mode, u toku nedelje mode francuske od kutura, večernjih haljina, dakle visoke mode. Htjela bih da iduće godine to bude neka završna manifestacija i to sam već ugovarala da kažem, da dobijamo, da dodeljujemo nagrade kreatorima u nedelje visoke mode u Francuskoj, to se inače ne radi, radilo bi se kod nas u rezidenciji. Tako da sam razgovarala sa ličnostima koje bi mogli da budu iz sveta, dakle francuske mode, predsjednikom Privredne komore francuske mode i mnogim ličnostima poznatim koje mogu da definitivno odrede koji su to kreatori koji su najbolji na toj nedelji i da ih onda potom prezentiramo u našoj rezidenciji. Naravno, to ima još jedna. Vidjet ćemo, da, oni će to pustiti određenim redosledom. Dok mi budemo razgovarali, nedavno ste se vratili sa još jednog putovanja, prezentujete lepotu u svetu, ovoga puta zbog čega ste boravili u Cancunu? Jedna produkcija iz Los Angelesa me je angažovala da napravimo snimanje u Cancunu, u najljepšem ambijentu Meksika i jedno od najljepših delova sveta. Ja sam stvarno putnik. To je toliko divna jedna zemlja i divno parče Kariba, jer to stvar izlazi na Karibsko more. I nije slučajno što su se tu Maja civilizacija zatekla i stvorila. Znali su oni gde da se rode. Naravno smo obišli i Chichen Itzu i sve centre Maja civilizacije koje su tamo. Maja jezik i dalje postoji, govori se, mada se ne uči nažalost u školama, ali opstao je sve ovo vreme, znači od 15. veka pa na ovamo, znači 5 vekova se taj jezik drži iako se na neki način ne stimuliše obrazovanje. Tu smo radili znači dva editorijala za kupaće kostime, to je jedna velika firma iz Los Angelesa, sa središtem je, u stvari inicijacija je na Tajvanu. A druga firma je, radili smo večernje haljine, to je jedna ruska kreatorka koja ima svoje butike po Los Angelesu i to je jedna produkcija koja radi u stvari editorijale za web sajtove poznatih dizajnera i u tom smislu formuliše i svoje produkcijone namere. Tako da je sa mnom bila Miss Crne Gore, prošlogodišnja za Miss Universe, Maja Čukić, prelepa, koja zaista briljirala i mi smo
napravili, ja mislim, onako fotografije izuzetne. Ambijent je fantastičan, ali imali smo i dobrog fotografa. I uopšte cijela ta produkcija je bila na najvišem sve moguće. Se lepo poklopilo. Tako da, je. I onda smo od početka nekako to putovanje. Mm-hmm. A da, evo malo vidi se... Sad se malo je, opet vraćamo ka Parizu. Jeste, to su, znači to su sve... Evo, to je Maja Čukić, baš je prošla. Mm-hmm. To su, znači, to je ambijent u kome smo stvarali i napravili taj divan projekat. Evo, pogledajte mm-hmm. kako to izgleda. Mislim da je to malo zaista... Malo nam brzo prolaze ove slike, da, da, ali dobro. Hoću da se uh-huh. vratim da mi jesmo svet. Uh-huh. Mi jesmo svet. Zaista 20 i kusur godina, 25 godina, 6 pritisnuti svim mogućim pritiscima. Kako da kažem, recimo ova moda... I uvijek nađemo neki put da se negde dobro predstavimo, jel? Bez obzira prvo, na sve. Prvo, da, u Cancunu potpuno profesionalno, do uh-huh. profi je to prosto na najvišem nivou. U Parizu ovo, evo, kažem, primam i dan danas velike pohvale. Ne samo to, nego su francuski mediji, što je bio i cilj. Uglavnom je to bila francuska publika. Reagovali, zapazili, reagovali, to je otišlo u eter. Sad kad ukucate na internetu uh-huh. srpska rezidencija u Parizu ili Srbija Fashion Day, ili Land of Lilacs, uh-huh. jer formiramo taj novi brand Land of Lilac paralelno i prišao mi jedan izuzetan čovek koji je vlasnik najstarije fabrike parfema u Francuskoj uh-huh. 17. veka i predložio bi da napravimo parfem Land of Lilacs. Što je bilo sjajno, da. Što je zaista ako to krene, kroz prođe kroz sve da se prodaje, to je opet još jedan touch, akcenat na nešto što je lepo iz Srbije. Ali hoću da pohvalimo prilikom izuzetan Air Srbija. Mislim, uh-huh. Ako neko putuje po svetu, ja mislim da je putovanje moja religija, moram stvarno to da kažem. Uh-huh. Lepo rečeno. Putujem i putujem i beležim i kao novinar i kao predsjednik kompanije i moda i lepota i tako dalje. Ali to kakva je prva klasa, odnosno business klasa i kakva je uopšte usluga u avionima Air Srbije, to kako su nas oni primili, od početka do kraja stjuardese koja je jedna, neka Jelena Mala je govorila, ja je pitam kako, gde nauči dete? Kineski govori, uh-huh. engleski govori, španski, 4-5 jezika. Mm. Poreklo mi iz Knina, došla je onim mučenim, onim kolonom, jeste, ali kolonom, eto, dete je naučilo jezike uh-huh. i briljera. Hoću uh-huh. kažem, zaista sve od početka do kraja ova dva meseca su nekako su mi prošla u nekom zanosu. Da, i lepo. Lepoti, i uspehu, i idemo dalje. I idemo dalje, nastavljamo yes. u nove dobre moram podukle. Da, moram da kažem, uh-huh. vrlo važnu stvar, pošto je reč o Beogradu, jel tako je emisija, uh-huh. U nedelju imamo zvanični izbor Miss Beograda uh-huh. na Savskom keju pod pokroviteljstvom Skupštine grada. Uh-huh. Biće izuzetno. Dakle, mm-hmm. pozivam gledalce da dođu i da nam se pridruže. Koliko sati? Od 8 sati. Znači. Mm-hmm. Tako da će to biti zaista jedan divan događaj. Da. Eto sve u kontekstu 20 godina rada naše kompanije. Mm-hmm. Naša kompanija, znači 20 godina, evo vidimo sada Jelenu Mandić, evo knjige. Da. Da. 20 godina rada kompanija Miss Srbije mm-hmm. i Miss Jugoslavije. Mi smo počeli kao Jugoslavija. Pa Srbija i Crna Gora, pa sad Srbija. 20 godina radimo, postojimo. Moja Milanka koja vodi marketing i financije, ona je izračunala, nešto je tamo razgovarala, da samo 5% firmi koje su se rodile pre 20 godina su opstale. Mm. I to na istoj da. Adresi koje plaćaju da. Svoje obaveze prema državi, mm-hmm. koje je uprkos dakle, negativnih momentima, bombardovanjima, to sad više nije ni važno. Mene mm-hmm. kad pitu kako je u Srbiji, kažem divno, kad nas ne bombarduju, odlično. Još samo kratko za sam kraj ovog razgovora, posle svih tih putovanja, odlazaka, kada se vratite u Beograd, koja su tri osnovna osjećanja u vama, zbog čega se vraćate u ovaj grad? Što vas vraća Beogradu? Po čemu je Beograd poseban? Poseban je po nekoj energiji. Energiji i zanosu, a mislim da je to najvrednija stvar. Tako uh-huh. misli Mandela, koga sam uh-huh. intervjuisala, tako misli i Tesla, koga nisam uh-huh. mogla da intervjuisala. Ali zanos je, ima neki zanos, ima neka energija. Ima nešto u ovom našem svetu što uči ljude egzistencijalnoj sreći, nekom zadovoljstvu. Ja imam puno prijatelja, recimo, iz Monte Carlo. Oni dolaze na odmor u Beograd. Mm-hmm.
Znači iz Monte Carlo dođu u Beograd, moja prijateljica koja je direktorka opera u Monte Carlo, Ailin Dekat, ona dođe na brod, ona uči jezik naš. Ima mnogo stranaca koji obožavaju Beograd. Ima neka čarolija. I s polja smo malo izlizani, fasadi i tako dalje. I onako, kad sami sa sobom sednemo, da. Ali unutrašnja lepota je najvažnija. I postoje kod nas kao neke enklave. Enklave i u domenima, enklave i u prostorima. Recimo, restorani, taj Franš, ta Madera, da ne najmenujem, to su već poslovična mesta. Ali toliko ima divnih mesta. Počeli su i muzeji da se otvaraju. Muzej Macura, ne znam da ste bili, Muzej Macura, dva muzeja nova, Vladimira Macure. Formulisanje novog Zenita, Zenita kao pravca u dadeizmu. Sve to Macura dovede iz Mome. Ja sam sad bila preko Njujorka, sam išla, naravno sam shvatila da im šta imamo u Muzeju moderne umetnosti. I tamo je cijela jedna prostorija posvećena dadeizmu. To što tamo ima, ima i kod nas. Macura je doneo iz Beča, skupio na teritoriji, pošto je naš zenitizam u stvari taj Micić koji je u stvari stvaralac našeg zenitizma, on je taj koji okupljao tada jugoslovensku kulturnu elitu, ali i evropsku i tako dalje. Tako da ima toliko momenata, mislim da bi možda trebalo da se sednu malo kulturni poslanici, turistički radnici i politički, zašto da ne, i da se nekako omeđe neka mesta posebnog duha. To, naravno, restorani, klubovi, to se zna. Da, mislim, da. To je, ali nešto još ali više, postoje, nešto. Postoje mesta, momenti koji bi mogli da se akcentuju mnogo više, gde bi se moglo uploviti u neka drugačija razmišljanja o budućnosti cijelog sveta, ne samo nas. Hvala puno, Vesna, na izdvojenom vremenu i nastavljamo dalje.